A najnovije istraživanje krovne organizacije mladih pokazuje da je pandemija izazvala masovni povratak ljudi iz dijaspore i da je procenat mladih koji žele da emigriraju pao za 10%. Da li je lockdown razlog što su se mladi vraćali i ostajali u zemlju ili se zaista nešto promenilo na bolje? Hoće li rodoljubi ponovo otići trbuhom za kruhom? Reči jutro dajemo Urošu Saviću Kajinu iz krovne organizacije mladih. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Da li imate zaista neke ohrabrujuće podatke kojima možete da nam potvrdite ovu našu priču? Dobro jutro, Nevena. Pre svega vam hvala na pozivu. Krovna organizacija mladih Srbije svake godine sprovodi istraživanje o položaju potrebama mladih u Republici Srbiji. I prema istraživanju iz 2019. godine 64% mladih je izjavilo da razmišlja o tome da se odseli iz Srbije, dok je u 2020. taj broj bio 53%. I svi ćemo reći da li je to zbog koronavirusa i pandemije. Tako je. Kao i svaka statistika, bez nekog dubljeg istraživanja, ona je donekle otvorena za interpretaciju. I mi možemo sad da razmatramo nekoliko potencijalnih objašnjenja te promene u statistici. Jedna jeste da možda u tom trenutku kada je u pitanju pandemija, kada je u pitanju vanredno stanje, mladi nisu razmišljali o odlasku u zemlje zbog toga što su videli da ni u drugim državama stanje zaista nije sjajno i da možda to što im je inače bilo primamljivo je određenom broju mladih u tom trenutku bilo manje primamljivo kada su mogli da vide neke slabosti sistema i drugih država. Ili da prevedemo, nije ovde kod nas ništa postalo bolje, nego je tamo postalo loše. To je jedan od načina, naravno. Sad mi možemo da ulazimo opet u interpretacije koje idu u drugom smeru, a to je da li se za određen broj mladih nešto poboljšalo i da li oni smatraju da je nešto urađeno što je njih, da kažemo, ubedilo da ostanu ovde, ali svakako... A ili jeste, ili imate te podatke? Jer ono čemu se poslednjih godina, decenija govori, to je odliv mozgova ili cirkulacija mozgova, kako je u jednoj od svojih izjava rekla premijerka Ana Brnabić. Jel se nešto radilo sistemski na tome, pa možda je sad dalo rezultate? Ili imate takve podatke? Mi, da kažemo sada, kada su u pitanju razlozi za kojih mladi kažu da bi se odselili, mi to istražujemo. I kad su u pitanju takođe razlozi za koji bi ih ostali, mi to istražujemo. Glavni razlozi za ostanak su uglavnom to što mladi žele da žive u svojoj zemlji i zbog toga što ovde imaju drage ljude, imaju prijatelji, porodicu zbog kojih bi ih ostali. Samo sam hteo da kažem da iako je taj, da kažemo, pad od 10% prisutan, bez obzira na razlog je, to je dalje više od polovine mladih koji razmišljaju o odlasku iz zemlje i to je nešto što je, da kažemo, vrlo alarmantno i što nam je indikativno. Kad uzmemo u obzir da je reč o visokoobrazovanim ljudima, to je onda još alarmantniji podatak. Apsolutno. Mislim, sada možemo da pričamo o tome i zašto je to tako konkretno i koji su razlozi koji mlade navode kada je u pitanju razlog zbog koga bi se odselili. A to je prvenstveno dostojanstveniji život i viši standard života. I to je nešto što smo mogli da čujemo i u prilogu od mladih koji su bili anketirani na ulici i što se zaista poklapa i sa našim rezultatima istraživanja, kako su spomenuli Nemačka, Sjedinjene Američke Države. To se i u našem istraživanju ogleda. 60% mladih kaže da bi se preselilo u zemlje Zapadne Evrope, dok nekih 16% tvrdi da bi se preselilo u Sjedinjene Američke Države. A kada kažete dostojanstveni život, dostojanstven život nije samo da imamo više novca, već i da budemo mnogo više poštovani u društvu u kojem živimo, da postoji vladavina prava. Dakle, na šta konkretno mladi kada kažu želim da živim dostojanstveno misle? Mi pitamo u svojim istraživanju mlade koje su to, da kažemo, neke teme i vrednosti koje su njima najznačajnije. I u svim istraživanjima do sada se pokazuje da su to ekonomska i socijalna prava, da su to politička i građanska prava, da je to solidarnost, da je to aktivno učešće, što je jako važno za ostanak mladih, da oni budu uključeni u donošenje odluka, da se pitaju za stvari koje direktno utiču na njihov život. I u tom smislu mi možemo reći da kada bi se neke od tih vrednosti više u društvu promovisale i bile prisutnije, naravno da, ali ne, da bi mladi preostali, ali ne smemo zanemariti taj finansijski aspekt i ne smemo zanemariti značaj osamostaljivanja mladih. I to je nešto za što se mi zalažemo kao najviše nezavisno predstavničko telo mladih. A to je da mladi ne samo da moraju negde
da učestvuju u društvenom životu i da utiču na sve odluke i sve oblasti koje sam naveo, već da mogu da budu nezavisni i da mogu da imaju sopstveni prostor, da mogu da ispune sopstvene potrebe radom u Srbiji. A ako uzmemo u obzir da, kad ste me pitali šta je to što predstavlja dostojanstven život, ako uzmemo u obzir da je zarada koju mladi kao posmatraju kao neku koja bi im obezbedila takav život između 65.000 dinara i 100.000 dinara mesečno, a da je u trenutku kada smo sprovodili istraživanje o položaju i potrebama mladih za 2020. godinu, u aprilu mesecu ta prosečna zarada bila negde oko 59.000 dinara. Ona je sada u aprilu, izvinjavam se, u martu 2021. Iznosi 65.000 dinara, što i dalje u ovom donjem, da kažemo, opsegu te zarade koji su mladi identifikovali kao nešto što im je potrebno da bi vodili dostojanstven život. I možemo li da govorimo o nekim projekcijama? Dakle, da li je ova pandemija promenila nešto i u psihološkom smislu? Dakle, da li nas je okrenula ka bazi, ka korenju, pa je možda i tome doprinelo? I da li će u trenutku kada se pandemija završi samo ti tokovi da se nastave tamo gde su stali 2020? Mislim da je apsolutno opravdano da i na osnovu istraživanja pričamo o tome da mladi žele da ostanu u Srbiji, da oni verovatno i žele da se vrate, da oni mladi koji su otišli žele da se vrate, jer u svakom slučaju ne treba pretpostaviti da mladi odlaze zbog toga što ne gaje patriotske osjećanje prema svojoj zemlji. Oni, kao što smo mogli da čujemo i u prilogu, a kao što istraživanje pokazuje, samo žele viši standard života. Žele da mogu da svoje potrebe zadovolje i da to učine, naravno, po njihovom stavu i mišljenju bi bilo, da kažem, poželjno u svojoj zemlji. Te u tom smislu ja smatram da i tekako možemo negde, ukoliko se ovde bude radilo na uključivanju mladih u društvene tokove, u donošenje odluka koji se njih tiču, i tekako bismo mogli da očekujemo da se mladi vrate. Da, potrebno je da čujemo njihov glas. Hvala, Uroše, mnogo što ste bili gost Probudi se.